Dobar dan. Dobar dan. Distribucija. Prirod jeste. Da, Neša Paunović iz radija. Dobro. Sino sam zvao kolegu vašeg negde oko 9. Kada? Tamo u školskom dvorištu, u školi Dušan Radović. Jel me čujete? Da, da, čujem, ali ne znamo čemu se radi. Evo samo da vas pitam koliko je opasno. Deca su valjda otvorila onaj poklopac dole gde kad popravljate, otvarate. Koliko je to opasno? A to gde se nalazi na fasadi škole, gde? Ne, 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 pored rukometnog igrališta. Ne, moje pitanje je, kako je napon tu? Pa ja ne mogu konkretno da vam kažem kako je napon, jer ne znam gde, znači, ne znam, Dušan Radović škole, je li tako? Tako je. One svetiljke što su stavljene. Rukometno igralište. Ma nije bitno rukometno, one svetiljke što su stavljene s reflektorima da osvetle dvorište. Deca su odlomila onaj poklopac. A, znači, to je kao ovamo što imamo ulično rasvetu. Tako je, da. Da, da. Unutra je koliko napon? U suštini, znači, ako je ovamo svetlo osvetljenje, znači, tu je napon normalan 220 volti. S tim što taj napon nije prištan preko dana, pošto su sirice isključene. E, ali je sijalica... Odgovoran za to, pošto je okruvu u škole, da nije to osvetljenje u sastavu škole, znači, to taj pari treba da se razgraniči. Mene, alo, mene samo interesuje koji je napon, svetiljka je radila i koliko je to opasno ako deca gurnu ruku unutra. Ja to sad ne ovo ti gajem, u suštini struje je opasna, razumeš i paone, to je znači, svi smo svesni toga. Da. I sad nije to sad toliko bitno ko šta i gde, nego da vidimo, znači, kako da se to sanira, u kom smislu, u smislu, ako ja mogu da vidim ljude da pošaljem tamo i da oni to nekako zaštite, ali to ako je u našem vlasništu, ako je u vlasništu u škole, znači u krugu školske dvorišta, onda znači treba da se tamo alarmiraju ljudi, sigurno ima domar neki da se to reši. Sve je to u redu, mene je samo interesovalo 220 volti i da je opasno da se dira rukama. Pa kako da nije opasno, sve je opasno, razumiješ. Hvala, hvala, pozdrav. Problem je u tome što u toku dana, na primjer, te svetiljke ne rade i one nemaju u tom trenutku napon, ali znači u noću kad se to napravi osvetljenje, kad krene, mora da ima napon. Ovo je bilo noć, hvala ti lepo. Zdravo. Zdravo.